Dobro jutro, Srbijo. Evo šta ćete gledati u narednih 5 sati. Ponedeljak, 17. maj 2021. Uživo iz studija Prve televizije. Marijana Tabaković. Sada, može li drvo da raste i nakon što ga poseku? U rukama Dušana Rakića može. Ovaj umetnički zanatlija jutros je sa nama da nam pokaže staru tehniku intarzije kojom se u predmete od drveta usađuju drugi komadi drveta, sedefa, slonovače i on će nam zapravo demonstrirati kako to izgleda i mi ćemo ga pratiti tokom celog našeg jutra da vidimo šta to gospodin Rakić ume i zna. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Ja negde delimično otkrih šta ćete vi raditi, ali najbolje ćemo to da vidimo ovako uživo u samom procesu rada. Šta je intarzija? Kako biste vi ukratko opisali intarziju? U nekom svom izvornom pogledu, znači u vreme nastajanja u nekom 16. 17. veku, možete definisati kao tehnika dekorativne stolarije. Mada je njena primjena bila mnogo raznovrsnija, pogotovo u današnje vreme. Inače spada u kategoriju primenjenih umetnosti, klasi vitraža, mozaika. To su neke opšte, da kažem, definicije. Ja je nekako u svom radu, znači već više decenijskom, sad sve češće definišem kao hirurgiju drveta. Obzirom da je osnovni alat kojim se bavim i kojim izrađujem intarzije, skalpel, osnovni medijum u kom se izražam jeste furnir, kao najdivniji, najrafiniraniji produkt drvno-prerađivačke industrije. Evo, mi možemo sada da vidimo kako to izgleda kada se potpuno završi jedan rad, ali ono što mene zanima, koliko je to komplikovano i je li lako da se nauči? Da li bi ja mogla sada posle ovog? Ja to mogu da shvatim kao jedan kratak kurs koji ćemo mi imati danas ovdje u našem jutarnjem programu. Koliko je teško da se savlada ta tehnika? Uopšte nije teško, zato što ja sam ga savladao kao osnovac, kad sam u 6. razredu osnovne škole bio. I ono što je meni moj učitelj govorio tada, govorim i danas dan, da ni jedan zanat na ovom svetu nije nikakva mudrost, nikakva specijalna tehnika. Sve se to savlada vrlo brzo, ali je potreba nekakav lični senzibilitet i ono što je najbitnije, istrajnost i posvećenost tom poslu. I godine i godine i godine rutiniranog rada. Najsrećniji sam i danas, znači posle bezmalo 40 godina rada, kada otkrijem u nekom trenutku da i dalje savladam neke nove moduse, otkrivam neke nove mogućnosti u izražavanju, bilo u odnosu prema drvetu, bilo u odnosu u radu sa skalpelom. Znači, to je celoživotno učenje. Svako može da nauči i verujem da svak posjeduje u sebi nekakav talenat, samo je pitanje da li želi, da li su okolnosti takve da ga on ispolji. Znate kako ja to vidim? Kao jednu svojevrsnu terapiju. Prvo to. Evo, mi ćemo sada da prikažemo, naravno pratimo vas tokom celog jutra, ali da prikažemo kako sada, recimo, izgleda to što ćete raditi, da okrenemo, pa da imamo na kraju da uporedimo. Znači, koliko vidim, Nikola Tesla. Da, upravo sam doneo možete da podignete samo da vidite? Motiv Nikole Tesle, koji je medijska ikona, na kraju kraja već ikona, kako god. Bukvalno, da. U svakom smislu. Koji je trenutno prenet, samo znači crtež je prenet indigo papirom na ravnu podlogu. Ovo je rebrasti javor, od kog se inače prave i violine, ali evo primenjuje se i u intarziji. I sad je potrebno, znači, prema crtežu izrezivati skalpelom segmente, detalj po detalj. Konkretno ovaj motiv donao sam jednostavno da bi nastojao da ga do kraja jutarnjeg programa i završim. On ima nekih 60-ak detalja, malo komplikovanijih za sečenje. Ako uzmete u obzir da je jedan od posljednjih radova, prošle godine sam završio se obu Srba koja imala 6900 detalja, rađena je 2 godine od nekih 200-ak vrsta furnira upotrebljenih. Ovdje će biti upotrebljene 2. Osnova je, znači, rebrasti javor, a detalji lika će biti izrezivani u orahu i to je orah od grane. A ovo je? To je vrsta južnoameričkog, meksičkog furnira koji se zove rubeo. Ja mislim da takvu lepotu može samo priroda stvoriti, a na meni je da i na nama koji se bavimo drvetom, da njenu lepotu istaknemo. Mi smo samo medijum drveta. Ja sebe ne smatram nikakvim tvorcem, nego samo onim koji je medijum.
Mi ćemo nešto kasnije u sledećem satu da predstavimo sve šta imate. Poneo sam čisto da biste videli tu smo da ispratimo ceo proces. Da. Vi struci, ali pre toga znate da je sa nama tu Dušan Rakić, intarzista. Nina, pozivam te da vidiš ti šta mi danas imamo ovde u našem jutru. Kakvu umetnost. Dokle ste stigli, Dušane? Pa evo, polagano. Da. Napreduje, znači prvo se moraju isecati određeni detalji, onda se podmeće taj isečeni detalj na podlogu furnira koji se želi umetnuti, opkroji sa skalpelom, znači oiviči, iseče i umetne u ovu isečeni deo, zalepi sa papirnom lepljivom trakom, sledeći detalj i tako u beskraj. Ono što smo ostali dužni u prvom delu da kažemo šta vi ovde sve zapravo imate, to je koje vrste drveta. To su znači tanki listići drveta. U principu se od 0,6 do 1 mm. To je afrička vrsta drveta madrona, ali je malo atipična, to je mekana, izuzetno zgodna za rad. Afrička drveta su žilava, malo vlage ima, pa su gusta i teško je seći, pa mi je bukvalno posle oteknu prsti od sečenja mahagoni i ne znam. I za sve to vam je potrebna i lupa da bi svaki detalj došao do izražaja. To je malo opterećenje posla, vid je vrlo opterećen, malo pozicija sedenja i obzirom da se sportom bavite, morat ću intenzivnije se time, ma koliko da nema veze zbog... Ali značilo bi vam, da. Značilo bi zbog sedenja, neprekidnog sedenja. Koliko vi provedete u tom položaju zapravo? Koliko vas nosi taj rad? Dešavalo se neke motive sa 17 sati. Kada već mi je dupliralo pred očima, onda je već kraj, mora se ležati i odspavati. To je kad je čovek u sutradan mislio sam super, sad ću nastaviti tako, međutim sam 2 sata uspeo da sastavim. Te puca vrh na skalpelu, mora da bude savršen oštar, te nisam raspoložen, ustajem. Brojni faktori moraju da se poklope. Tu nema mrdanja, tu se mora sesti, fiksirati i raditi ju, kažem, detalj za detaljom u beskraj. U nastavku našeg jutra ja ću probati da vidim kako to, prosto da osetim koliko je to teško. Nina, kako tebi to deluje? Preteško. Preteško? Preteško. To je zadovoljno. Pa i verujem da jeste, ali verujem i da je koncentracija Pa da, mora fokusiranost, koncentracija, osjećaj za drvo i ono strpljenje. Ali jedan moj kolega restaurator, on se buni kad kažemo strpljenje, zato što ono u osnovi reči ima trpljenje, što je nešto asketsko. Ali ovo je hedonizam, ovo je zadovoljstvo raditi jer trudim se da stvori se neki... Da li onda istrajnost, na primjer, umjesto strpljenja? Je li možda bolje? Da, moguće da bi ja sam... Ja ću da probam kasnije pa ću da ti kažem koliko je zapravo tu potrebno istrajnosti. Ajde, tu sam ja i sledeći sad da te vidim. Možemo i zajedno. Obzirom da ste žena, najbitnije što sam vremeno iskusio, to je nežnost je potrebno. Kroz godine ranije nisam znala, sad ću što nežnije treba... Toga nam ne fali, je li tako? Mi nastavite da radimo, ponovo ćemo mi da dođemo kasnije do vas, ali pre toga idemo do našeg drugog gosta koji je tokom celog jutra ovde sa nama, Dušan Rakić, intarzista, kako vi volite da kažete, umetnički zanatlija, je li tako? Da. Pa tako sam i definisan u sertifikatu Ministarstva privrede da posjedujem sertifikat za izvrsnost bavljenja umetničkim zanatom. Postoji klasifikacija stari umetnički zanati, to je preplitanje naprosto i proizvodi tradicionalne umetnosti, narodne umetnosti. Običali smo da ću da probam. Neću ja mnogo tu da ne kvarimo, ali čisto da osetim kako to zapravo... Pazite, samo molim vas da ne padne. Onda neće valjati ni za vas, ni za mene. Evo, recimo, jedan najblaži, najjednostavniji detalj, možete da sledite ovu liniju na reveru. A to je toliko oštro da će to brzo da ide, jel da? Pa trebalo bi. Samo uhvatite skalpel tako da podesite i morate fiksirati rukama čvrsto da bi se mogao rez povlačiti. I samo presledite liniju koja je indigom izvučena. Nešto, ja ne znam da li se nešto dešava, je li ovako? Dešava se, ocrtavate. Samo vi pomerite desnu ruku da kolege mogu da uhvate, da vide kako. Nadam se ne kvarim vaš rad. Ne, to ću ja povedati. Samo lagano. Ono što sam rekao, nežno i lagano. Ja sad imam tremu zato što vrhunski umetnik stoji iznad mene i prati rad. Ali trebalo bi da. Da sam samo donao prvi rad iz 6. osnovne, da vidite kako je to bilo kao... A pretpostavljam da vi ovo bukvalno u jednom
potezu. Ja sad idem Pa da, cik-cak ali iskreno ništa ja specijalno, znači sledim, samo što imam sigurniji, naravno. Pa posle toliko, rekao ste 40 godina. I šta sad se dešava? Šta sad? Znači mora da se potpuno da se ceo taj detalj istisne, da bi on otpao. Da bi on otpao i da bi se mogao podmetnuti onaj koji se umeće na mesto te praznine. Koliko je intarzija prisutna danas? Koliko je, da kažemo, popularna? I gde je najprisutnija kao tehnika? Najprisutnija je bila, znači, u nameštaj, kao nameštaj intarzije. Vidjeli ste, kao i građani, pretpostavljamo, po antikvarnicama ili po malo imućnim domovima, stilski nameštaj ili antikvarni nameštaj koji je ukrašen ili floralnim ili geometrijskim figurama. Jedan deo mog bavljenja je nameštena intarzija, drugi deo je suvenirska intarzija, gde bi mogao da spada i ovaj portret Nikole Tesle, i treći deo je interijerska intarzija sa većim ili manjim motivima. Imao sam ponude i poručbine za radove veličine 3 metra, 80 puta metar i 80. Da, zaista. Moralo iz delova da se radi, ali zbog ove korone nije uspelo da se odrealizuje posao sa engleskom. Kada kažete imali ste poručbine, znamo li da cenimo ovu umetnost? Pa na meni i na nama starim zanatlijama je da nametnemo priču o starim zanatlijama, obzirom je to marginalizovana priča. Mi vam pomažemo malo u tome. I tu vam sva zahvalnost na pozivu da bi se promovisalo, jer ovo nije samo jedan lep zanat koji stvara lepe artefakte, nego je stvar i čuvanja kulturnog nasleđa. Zanatstvo je bila osnova svekolike privrede ranije, ali to je zaboravljeno. Primjer radi, recimo, znam za podatak, u Subotici je bilo posle rata, 1947. godine, 250 umetničkih radionica gde se umetnički nameštaj proizvodio. Sad ih ima 3-4. Tako da, naprosto na nama je, znači, da to održite, da održimo i da istaknemo u interijerima da bi ljudima bilo prijemčivo. Ima poručbina, ima, iznenađuju me ljudi i to je ono što mi je najlepše, zato što volim pristupiti emocijom u radu, ali ljudi nastupaju emotivno i pri poručivanju, jer obično su na neki način emotivno vezani. U kom smislu? Pa recimo jedan poručilac za koji sam radio čitavu garnituru nameštajnu, on je poručio jednu veću sliku, njegovu rodnu, odnosno njegovih dedova, rodnu kuću iz Hercegovine, iz Bileće, koja je oronula, ona kamena mediteranska kuća, potpuno urušenog krova. Ja sam dodao nekakve smokve, nekakve stazice na toj slici i znam da ima emotivnu vrednost. Onda čovek je poručio jedan predivan motiv, devojka sa kišobranom u nekakvoj čudnoj, vrlo virtualnom nekom okruženju, poklon namenio, ja sam pitao za koga, za Snaju koja je doktorsku disertaciju branila. Devojka, mlada devojka, za lekara koji je strahovito pomogao sinu. I kad sam pitao zašto baš intarzija, mogla si grafiku, ulje na platnu, kaže, on se nadobijao verovatno ulja, grafika, kaže, ali ako mu ovo pokloni, kad mu ovo poklonim, ceo život će znati od koga je dobio, jer takav poklon više neće dobiti, jer je to retko. Ovo je spada u kategoriju unikatnog, znači. Rekli ste da ćete uspeti da završite do kraja našeg jutarnjeg programa. Nadam se, zato što ne radi se, nisam ja izmešten iz svog radnog prostora, vidite, potreban mi je samo sto. Ajde da vas ja onda ne zadržavam previše, da ostavim vam dovoljno vremena da na kraju zaista volela bih da pokažemo finalno kako to izgleda od samog početka. Mislim da će naš Tesla progledati do kraja. Nadamo se zajedno. Ajde, tu smo da to ispratimo. Nastavljamo dalje sa našim jutarnjim programom. A znate da se tokom celog jutra družimo sa pravim umetnikom Dušanom Rakićem. Zastadoh ja, ne zamerite. Jesmo došli do kraja? Pa, malte ne do kraja. Dobro. Ostali su još sitniji detaljčići. Nisam stigao, pogledam u načinim. Dobro, ali je sasvim jasno šta ste radili. Tako je. Evo, jel možemo da okrenemo? Daćete vi meni da ja to prikažem. Evo, sad ćemo da imamo koju kameru. Evo ovdje, dakle, Nikola Tesla. Tehnika intarzija koju smo pokušali makar jedan delić da prikažemo, svu tu raskoš pa prave umetnosti koja obuhvata ovu tehniku, ja probala, deluje prilično umirujuće. Gde još publika i svi oni koji nas sada gledaju mogu da vide vaše radove? Je li ima nekih izložbi? Pa, u suštini trudim se da izložbe budu bazični način prezentacije. Internet je jedno,
fotografije su drugo i televizijska predstavljanja, makoliko da su značajna i zbog promocije za nas uopšteno, ali galerijsko, znači izlagačko to prezentovanje tehnike je najbolje zato što videli ste i sami drvo je specifično, ono ima poseban osjećaj. Pravi osjećaj drveta se postiže neposrednim sagledavanjem. Baš zbog lepote teksture drveta i eto, to je recimo maslinovo drvo, dovoljno je njega nalepiti, a da se ništa ne intarzira. Baš ima taj neki sjaj. Da, pa ovo je potpuno čisto, jel da? Nema nikakvih nešto da je premazano. Ništa. Verujte, ne znam da li to zapravo ne može da kamera uhvati, ali zaista sija. Taj furnir i ne toliko koliko ovaj koji je od obične topole, od korena topole način. Pogledajte ta presijavanja. Kao saten. Kao saten. Da. Ali moramo da prikažemo... Dobro, sve okej. Da prikažemo i vaše radove. Ja ću uzeti jedan kako bi zapravo Nikola Tesla na samom kraju, jel tako, pa tu je u suštini najveći izazov kada ne samo završavanje ovako dok radim, nego kada se nalepi slika na drvenu podlogu i tek kada se pristupi lakiranju. To mi je pravi test i do tada nisam siguran kakav je konačan efekt. Zašto? Šta može da se dogodi? Tek lak da svoju pravu... A šta je ono što može da pođe po zlu? Može ukoliko nisu dobro usklađeni furniri. Jer furniri, eto videli ste, imaju različite odsjaje. I ako ih pogrešno postavim, mogu kontra da daju odsjaj i to nije estetski i vizualni utisak onakav kakav bi želeo i kakav drvo zaslužuje. I tu je potrebno to ono što smo na početku pričali, neka umešnost, neko iskustvo, koje se vremenom stiče, ali pravi test i nikada do samog kraja nisam siguran, tek kada dođe lak, dobijete ovako delo. Da, to je motiv neke devojka sa hidžabom, inspiracija lepotom žena arabijskog poluostrva kad sam bio na internacionalnom festivalu umetnosti, kulturnog nasljeđa i kreativnosti u Maskatu u Omanu. Da. Pa me zaista to neverovatno su. Naravno, naše žene jesu lepe, ali arapski tip lepote je nešto specifično. A je se dešava nekad da vam neko poruči portret, pošalje sliku i hoće da Arapi su naročito... Ali naš čovjek me zanima. Da li on ima osjećaj da vidi da... Ništa u lošem smislu, ali ta urođena ljudska narcisoidnost je pozitivna i vrlo često ljudi traže svoje portrete, s tim što je to najveći izazov u suštini. Znači, naročito mladih žena i dece, jer oni nemaju nabore i onda je potrebno bojama, prirodnim teksturama, jer samo sa prirodnim vrstama furnira radim, postići taj efekt. Kod staraca je već drugo, nabori, pa tamno svetlo, lakše da se uklopi, da. To postigne, ali na mladim ženama, lepim ženama, na deci, to je zaista najveći izazov. Jedna od tehnika primenjuje paljena, recimo kroz vreli plesak se provuče furnir i on dobije senku i tako određeni intarzisti stvaraju taj efekt senčenja. Ali ja želim isključivo sa prirodnim vrstama furnira stvoriti taj efekt. I hvala vam što ste to prikazali u okviru našeg jutarnjeg programa. Puno uspeha u daljem radu vam svi zajedno želimo, pa da nas pozovete na neku izložbu. Naravno, u planu je. Trebalo bi sad, ovo je malo se omelo i u Beogradu i u Novom Sadu, pa potrudit ću se da to bude što pre organizuju i da vas pozovem svakako. Evo neka bude ovo ona prekretnica, znate, za napred. Da to krene posle cele ove situacije sa pandemijom. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost. A hvala i vama, dragi gledaoci, što ste i ovoga jutra bili sa nama. Kišovito trenutno u Beogradu, tako će biti do kraja dana, ali ne dajte se razočarati već sutra. Koliko sutra biće celog dana sunce, tako kažu meteorolozi. A dalje nećemo da pričamo šta će biti dalje. Budite i sutra sa nama od 6. Ja vas čekam ovdje zajedno sa svojom ekipom. Prijatan dan. Hvala vam još jednom. Hvala vam, Marijana.